Evo jedan dobar uvod u video, eto tu smo završili. Dakle, prije svega hoću da kažem da meni Romi i Cigani nisu isto. Odlučio sam da ispričam za jedan incident koji se desio nedavno. Došla je žena, Ciganka, i govori mi: "Sine, imaš 10 pfeninga da daš staroj nani." Zamisli incidenta, jarani. Ja odmah nazovem policiju, kažem: "Alo, šta je ovo? Hoće žena da mi pukne reket. Mogu bi ja nju malo puknut tim busom, znaš." I on me spuste slušalcu, logično. Šta ću? Kontam se, kad ona mene prca, sad ću ja nju malo prcat. Vidim ja nju, ono u desnoj ruci, drži štap. Ali drži štap, a stisnula ruku. U njoj sve po 2 marke, po 5 maraka. Jesi dobro uštekala, svaka čast, i traži od mene 10 pfeninga. Ima još 3 prstena zlatna na ruci, ona od mene traži. Kaže ona meni: "De mi Marku." Kažem ja njoj: "Neću, što bi ja teb dao Marku, daj ti meni Marku." Kaže ona meni: "Ajde sine, Allah te nagradio." Ma daj, ba rekao, kakav ja, jela, to treko kod mene neće upaliti. Ali ona uporna, ran ide ona dalje i kaže: "Jesi ti si školarac?" "Nisam," rekao. Kaže ona: "Pa šta si?" Pa rekao: "Ja sam rob." Kaže: "Kakav rob?" Pa ja, rekao, radim u Preventu. Boli nju kurac, pa ne zna ona ni za to uopšte. Šta je Prevent? Kaže ona meni opet onda: "Ako nisi školarac, onda si radnik." Jesam, ja sam rekao, radnik, pravi neradnik. Kaže ona meni: "Vidim ja gatam." Kaže: ti se brzo ljutiš." Ma ja, rekao, no ljutim se ja brzo, rekao, meni neko nešto kaže, ja ga ubijem, eto, šta se imam ljutit. Kaže ona: "Ti se ljutiš, ti si opasan, ti si seksualni učitelj." Šta sam rekao, kakva čitulja? Kaj ona meni opet: "Daj mi 10 pfeninga. Ma rekao: "Ne dam." "Daj mi," kaže. "Kad daš meni," kaže, "ko da si dao Allahu džamiju." "Daj," ba rekao, "šta ti meni pričaš, Allah džamija, ćeš da ja bacim," rekao, "bombu na džamiju." Kaže ona meni: "Onda ti ideš u crkvu." "Ma ja," rekao, "idem samo ako kad se nešto dijeli." Kaže ona: "Pa šta onda, u šta ti vjeruješ?" Ja nju rekao: "Znaš šta, moj praznik, znaš kad ja slavim svoj praznik?" Kaže ona meni: "Kad?" Kažem ja njoj: "6. maja. A 6. maja je Đurđevdan." "Kad će ti?" Ona meni: Pa ti si cigan." Ja, rane moj, rekao, "Jesam veći od tebe." I rekao: "Ti trebaš meni da daš, ne ja tebi." Kaže ona: "Pa mi smo onda isti." "Ma nismo," rekao, "ja sam veći cigan od tebe, buna." Kaže ona meni: "Vidiš kako su ovi gospoda, oni daju meni i tebi, mi smo fukare, zato mi tražimo od njih, oni imaju svoje." E, ja rekao, "Jest." Ode ja, rekao, "dok ti mene nisi usvojila." I eto, tako sam se izvuko, mogu vam reći da je bilo previše ovih dugih videa, tako da ćemo ovaj sad završiti. I ne znam, sljedeći video probat ću ubrzo snimit, možda nešto o meni, možda nešto o nekom ili nečem, a možda snimim nešto ništa, što znači vidimo se u videu. I naravno, pošaljite malo svojim prijateljima da svi znaju kakvu budalu vi znate. A ja.